Na sajmu obrazovanja i nastavnih sredstava učestvovat će također i Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu i tim povodom danas je moja gošća, prodekan fakulteta Danijela Kirovski. Danijela, dobar dan i dobrodošli. Hvala puno. Drago mi je što ćemo najaviti učešće Fakulteta veterinarske medicine na sajmu obrazovanja i nastavnih sredstava. I evo, pre nego što krenemo o samom vašem učešću na sajmu i onome što očekuje posetioci na vašem štandu, možemo da upoznamo malo gledaoce baš sa Fakulteta veterinarske medicine, koliko se studenata upisuje godišnje, koji su neki smerovi koji imate, evo vi ćete onako iz prve ruke malo više informacija da nam kažete. Da. Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu je fakultet sa jako dugom tradicijom. Mi smo osnovani 1936. godine i prošle godine smo obeležili 80 godina postojanja. Dakle, tradicija je nešto na što smo jako ponosni, ali isto tako mi smo fakultet koji zaista trudimo se da vezano za obrazovanje naših studenata stalno napredujemo, kako u pogledu kvaliteta nastavnika koji održavaju samu nastavu, tako i u pogledu kvaliteta samih studenata, odnosno načina na koji učimo naše studente. Fakultet veterinarske medicine ima tri studijska programa, dakle to su integrisane osnovne studije koje traju 6 godina, doktorske i specijalističke studije. Te integrisane studije, rekla sam da traju 12 semestara, upisuje, odnosno kvota za upis je 156 studenata svake godine i ja moram da kažem da smo mi uvek puni i ne samo to, nego da je interesovanje mladih prilično veliko, tako da nam se čini da možemo da izvršimo dobru selekciju onih koji će studirati veterinarski fakultet, odnosno Fakultet veterinarske medicine. Sam studenti uglavnom tokom prve 3 godine imaju iste predmete, međutim počevši od 4. do 6. godine studenti se opredeljuju zavisno od svog interesovanja za jednu od 4 izborne oblasti koje nudimo. To je popularno nazvana mala praksa, dakle studenti koji prevashodno izučavaju terapiju i kliničku patologiju kućnih ljubimaca, da kažem tako malo popularnije. Imamo izborni oblast koja se odnosi na izučavanje patologije i terapije farmskih životinja, zatim preventivnu veterinarsku medicinu i higijenu namirnica animalnog porekla, s tim da svi studenti koji završe dobijaju titulu doktora veterinarske medicine i zaista je veliki opseg poslova koji oni mogu da vrše, jer obično se u javnosti, i to ćemo sad isto probati da pokažemo, veterinar povezuje sa radom u lečenju životinja i što jeste izbor najvećeg broja naših studenata. Međutim, kao što sam rekla, doktor veterinarske medicine može da se bavi bezbednošću hrane, u čemu je uključen veliki broj naših kolega u preventivnoj veterinarskoj medicini, radu u laboratorijama, školama i tako dalje, da bi jedan deo doktora veterinarske medicine nakon završetka studija upisao doktorske studije. Tu nam je upisna kvota 20 studenata i tu smo uvek ispunjeni, ili specijalističke studije gde nam je upisna kvota 40 studenata. Mi smo sad lepo zaista uputili naše gledalce i šta je ono što očekuje studente koji upišu fakultet veterinarske medicine. Ono što je, osim samih tih osnovnih studija kojima se oni bave na fakultetu, značajno za vaš fakultet, jeste da postoji neki program međunarodne razmene. Pa vam možete vi nešto više o tome da nam kažete. Da. Mi smo jako puno radimo na tome, na razmeni studenata i razmeni nastavnika, pre svega zbog toga što je veterina vrlo jasna, da kažem, definisana, između ostalog i regulisana profesija koja je prepoznatljiva i treba da bude prepoznatljiva u svim zemljama nevezano od ekonomskog razvoja. Mi zbog sporazuma koje smo potpisali, ugovora i učešće u Erasmus programu, imamo jako puno fakulteta veterinarske medicine koji su naši partneri iz
Evropske unije pre svega, i to jeste prilika da veliki broj naših studenata jedan ili dva semestra, i to većinom semestre koji su, u kojima oni izučavaju klinički rad, provedu na jednom od prestižnih evropskih fakulteta, ali s druge strane mi vrlo često i ugostimo studente iz drugih evropskih fakulteta i smatramo da je to jako značajno za naše studente, ne zato što se time naravno i poboljšava njihovo sticanje njihovih veština, već i zbog toga što oni dobiju jedan, po nama, dobar pogled na svet, otvaraju, da kažemo, svoj um i shvataju da jedan isti problem može da se reši na različite načine. Koliko je to nama značajno, ukazuje to da smo jedan od prvih fakulteta na univerzitetu koji je osnovao Centar za razvoj i međunarodnu saradnju, koji se upravo samo bavi međunarodnim projektima, ali isto tako i razmenom naših studenata i profesora koji takođe odlaze na usavršavanje u prestižne evropske fakultete. U svakom slučaju, koliko je to lepo, koliko je to nešto što donosi u odrastanju mladog čoveka lepog, može se videti i na našem sajtu, sajtu našeg fakulteta, gde postoje, studenti postavljaju filmove, fotografije vezane za tu razmenu. To je zaista nešto što je sjajno, što se oko izdvaja zaista među fakultetima, a naravno na vašem sajtu mogu da se informišu više o tome. A evo sada možemo da pređemo konkretno na vaše učešće na sajmu. Šta je ono što će posetioci na sajmu očekivati na vašem štandu? Fakultet veterinarske medicine već dugi niz godina ima centar za izdavačku delatnost u okviru koga mi izdajemo udžbenike za naše studente. Studije veterinarske medicine su zaista jako puno pokrivene našim sopstvenim udžbenicima, međutim, pored toga, fakultet izdaje i dva naučna časopisa, to je Akte veterinarija, međunarodni časopis i naš nacionalni časopis Veterinarski glasnik, ali takođe mi smo jako ponosni na izuzetno dobar studentski časopis Hiron, koji naši studenti pripremaju, naravno uz podršku profesora i rukovodstva fakulteta, tako da je to nešto što ćemo predstaviti na sajmu. Međutim, pored toga, sajam je uvek za nas prilika da predstavimo Fakultet veterinarske medicine mladim ljudima i građanstvu uopšte, tako da će i za one najmlađe biti na samom štandu skeleti različitih domaćih životinja, modeli. Na štandu će biti, pored naših studenata, i mladi asistenti koji su uvek otvoreni da svima onima koji su zainteresovani za Veterinarski fakultet, ne sa aspekta toga samo da ga upišu, već šta je to što fakultet nudi građanstvu, mogu da ispričaju onima koji dođu na štand. Njena, mnogo vam hvala i zaista drago mi je što smo na ovaj način približili Fakultet veterinarske medicine našim gledaocima i možda neki mladi čak i zainteresovali da ga upišu, a naravno svemu tome moći će više da se informišu na sajmu obrazovanja nastavnih sredstava. Hvala. Hvala vam još jedan. Naravno, hvala vam što ste pratili ovo izdanje emisije Širom Srbije. Pozivam vas ovim putem da posetite sajam obrazovanja i nastavnih sredstava od 25. do 29. oktobra i naravno ostavite da pratite kanal Srpske naučne televizije. Doviđenja.